19. maja po novom Gregorijanskom ili 6. maja po starom Julijanskom kalendaru crkva slavi pravednog Jova, potomka Isava, unuka Avramova. U njegovom žitiju piše da je Jov živeo u Arabiji oko 2000 godina pre Hrista. Otac mu se zvao Zaret, a majka Vosora, a njegovo puno ime bilo je Jovov. Bio je čovek časan, bogobojažljiv i veoma bogat. U Starom zavetu knjiga o Jovu opisuje njegovu strpljivost u teškim iskušenjima. A jedan dan dođeše sinovi Božji da stanu pred Gospodom, a među njih dođe i Sotona. I Gospod reče Sotoni: "Otkuda ideš?" A Sotona odgovori Gospodu: "Prohodih zemlju i obilazih." I reče Gospod Sotoni: "Jesi li video slugu moga Jova? Nema onakoga čoveka na zemlji, dobra i pravedna, koji se boji Boga i uklanja se od zla." A Sotona reče: "Ali pruži ruku svoju i dotakni se svega što ima, psovaće te u oči." A Gospod reče Sotoni: "Evo, sve što ima neka je u tvojoj ruci, samo na njega ne diži ruke svoje." I u jedan dan izgubi Jov sve ogromno imanje svoje, i sinove svoje, i kćeri svoje. Tada Jov reče: "Go sam izašao iz utrobe matere svoje, go ću se i vratiti onamo. Gospod dade, Gospod uze. Da je blagosloveno ime Gospodnje." Zatim ga je napala teška bolest, od koje mu se celo telo pokrilo ranama od temena do tabana. Izvan grada, Jov je ležao na đubrištu i komadom crepa skidao gnoj sa rana svojih. A njegova žena reče mu: "Hoćeš li se još držati dobrote svoje? Blagoslovi Boga pa umri." A on joj reče: "Govoriš kao luda žena, dobro smo primali od Boga, a zla zar nećemo primati?" Uza sve to ne sagreši Jov usnama svojim, zato mu je Bog povratio zdravlje i dao mu bogatstvo mnogo veće nego što je pre imao, i rodiše mu se opet 7 sinova i 3 kćeri, koliko je i pre imao. Poživeo je još dugo, slaveći i hvaleći Boga. Jov se smatra uzorom trpeljivog podnošenja svakog stradanja koje Bog na nas šalje. Knjiga o Jovu predstavlja svedočanstvo o tome da treba uvek imati jaku veru, čak i onda kada nam je najteže, kada zahvaljujući veri uz Božju pomoć pobeđujemo sve. Knjiga o Jovu predstavlja 18. knjigu Starog zaveta. To je knjiga pesama i mudrosti, pisana oko 500 godina pre Hrista. Knjiga je posvećena problemu stradanja nevinog, pravednog čoveka. Ne zna se ime pisca, početak i kraj su u prozi, ali je većim delom u stihu.